Idemo. I ljudi moji, idemo da vidimo od 0 do 100, launch control, znači, kočimo da imamo, da li imamo iza nekog, nemamo, idemo. Ti reci slobodno kada ga, znači... Shifterice, opet sam ti rekao. A se čuje jebot. Prdi, ali ja sam sjebot na shifterice. Da, ja sam ti rekao da ne shifterice. I ljudi, ajmo launch control da vidimo od 0 do 100. Dobre, ne znam koliko mu je sekundi trebalo, ja mislim da oko 3 sekunde treba, ali ovo ljudi, nerealno, majke mi moje. Malo si plašim, prvi put vozim sportski auto ovako, tako da, da razumete sve. Slobo mi sirena. Što jebote? Ložbe me. Ljudi, idemo još jednom da zapalimo gume. Majaba. Ajmo. Iza opet nema nikog, dobro sve. I 4. Dobre! Ide ubija! Sad smo ga baš dobro raspalili. Ljudi, ljubim vas, brat. Novi sad, ne znam gde se kriješ sad kada nema te. Ja sanjam jedan san gde smo samo ti i ja. Jedan lambu hura kam pored bembare. A ja noćima te tražim. Reci da me sanjaš kao što te sanjam. Bila bi mi highlights. A ja gubim balans, slova nije važna.